Ovo je istinita, dirljiva priča koja se desila na severu Severa Sibira, nekoliko dana pred Novu godinu. U lokalnu poštu stiglo je pismo upućeno Deda Mrazu. Poštanski službenik je otvorio i pročitao pismo koje i onako nisu imali kome uručiti. U pismu je stajalo: Dragi Deda Mraze, moje ime je Dima i živim na severu. Ovde je zima i imamo snega. Dolazi Nova godina, ali ja ne mogu da izađem napolje i da se igram, jer nemam topao kaput, rukavice, kapu i cipele. Molim te, pošalji mi kaput, rukavice, kapu i cipele. I naravno, ljudi u pošti dirnuti skupili su na brzinu novac i kupili dečaku sve stvari izuzev rukavica, spakovali to i poslali mu u ime Deda Mraza. Nakon nekoliko dana, dobri ljudi u pošti dobili su odgovor za Deda Mraza. Hvala ti za poklon, Deda Mraze. Sve stvari koje sam tražio, dobio sam. Sve osim rukavica. Njih su verovatno ukrali u pošti.